I pozdrav svima ljudi, ja sam Bojan Kiober i dobrodošli u moj novi video u kojem ću vam reći koji su moji mainovi i koji su moji golovi za Serbian Open 2019, pa hajde da počnemo. Prvi event u kojem se takmičim je 2x2 i kao main koristim MF2S. Ovo je veoma dobra i veoma brza kocka. I golovi su mi da dobijem sub 9 ili možda čak sub 8 single i sub 10 average. Pa da, nemam puno šta da kažem. Još ovaj 2x2. Jedini problem, jedina stvar koja može da me prebaci na moj backup main, Guanpo, jeste zato što je mnogo kontrolisaniji, ali ima problem sa ispadanjem ovih delova sa udubljenjima, o čemu sam već pričao par puta. Ali ovo je isto jako dobra kocka i ima veliku šansu da će ona da mi bude main, a ne MF2S. I ona je znatno, možda i nije glasnija. Ima dosta drugačiji zvuk i dosta drugačiji osjećaj, tako da ove dve su mi, znači, verovatno main, verovatno backup main, pa hajde da pređemo na sljedeći event. Sljedeći event je 3x3 i tu ću koristiti GAN 356 RSM. Ovo je najbolja 3x3 koju imam i backup main mi neće trebati, ali ako bi ga birao to bi bilo... To bi bio Jushin Little Magic, ali mislim ne verujem da će mi uopšte trebati. Verovatno samo za pre nego što počnem sa solom, dok još nisam spreman malo da razradim ruke. Da, to nisam radio na prošlom takmičenju i to je velika greška. To bi trebalo da radim, ja malo sam iz fokusa ispao. I znači, ovo je kocka koju ću koristiti, ima magnete, veoma se lepo okreće, samo ću je opet očistiti i lubovati da bi bila savršena. I očekujem da mi bude single oko, bilo bi super ako mogu da dobijem 22-23 sekunde, a average da mi bude manji od 28, da kažem. To bi bilo dobro. I mnogo bolje nego na prošlom takmičenju gdje mi je valjda bio, znači na ovom, u Bačkom Petrovcu gdje mi je bio 34 sekunde prosek i najbolji sol 28 sekundi. Imao sam neku pauzu u cubingu, tako da sam mogao još više da se poboljšam, ali prošlo neko vreme, pre par mjeseci sam opet krenuo. Tako da, ok. I znači to mi je za 3x3, stavim ovdje ovako. Da, inače takmičim se u 6 eventova, pa hajde da pređemo na sljedeći. Sljedeći event u kojem se baš izgledao užasno. Sljedeći event u kojem se takmičim je 4x4, ako nisam nešto specijalno dobar u 4x4. I da, vjerojatno ćete se većina vas zgroziti kad čuje moju brzinu. Da, i koristim za svoju main kocku koristim Vučve Mini M. Znači Chi Vučve Mini M. I realno ovo je jako dobra kocka, neki ljudi se ne slažu s tim, neki kažu da sa nekim menjanjem springova, ne, valjda skraćivanjem springova, ovih federa ili tako nešto, nisam siguran, postaje bolja, ali sad neću to da radim.
Meni je ovo super, ima na središnjim delovima baš jake magnete, a spoljašnje su onako dosta, čisto onako tu su, mislim da ne bi overshootovalo, ali nisu ništa specijalno jaki. Sad, single koji želim je, verovali ili ne, 3 minuta i 20 sekundi. Da, to je moje vreme, znači ne znam koji mi je PB, uopšte nemam pojma, pošto ne merim toliko svoje vreme na 4x4, ali znam da sam jako spor. I za average bi bilo super ako bi bilo manje od 3 minuta i 40 sekundi, što mislim da nije puno da tražim uopšte. Da, meni je problem kod 4x4 stvara edge pairing, znam da imaju veće kocke i da 5x5 i 6x6 ljudi slažu brže od toga koliko ja dugo slažem 4x4, ali tako ja to radim, imam problem s edge pairingom dok ja nađem sve edževe i znači ovo mi je mini vučeve, magnetic, a backup mi je trenutno mi nije složen, izvinite na tome, ali mislim nikako ga neću koristiti i to mi je Qi Yuan S. I da, znači to, i hajde da pređemo na sljedeći event. Moj sljedeći event je Scube, za koji nemam backup main, mislim ovo mi je jedini Scube koji imam. To je uglavnom zato što ga ne slažem puno, ali Scube je dosta lak, tako da što da ne, da se takmičimo njemu. I evo vidite, složio sam ovu 4x4 i u pitanju je sada MF Scube, moju Scube sa ball bearingsima, da, eto, sa sekund, vidite ball bearings unutra, sad neće da se fokusira na to, ali nema veze. I realno ovo je solidan Scube, ali znam da postoje mnogo bolji Scube, lupam Wingy i onaj novi, kako se zove, nešto na AU, od moju, isto, nisam siguran, nešto na AU, ima rupe ovako, ima odubljenja ovdje, ako neko zna kako se zove, mislim pogledat ću ja, ali nek mi neko napiše u komentarima. Da, i vremena koja očekujem su za single bi dobro bilo manje od 10 sekundi, ali mislim da ne bi to je nemoguće, čekaj. Jedno 11-12 sekundi sigurno bi dobro bilo, ali sad može da se desi da dobijem neki užasno lak scramble, zato što je Cube mnogo lak event i kad gledate one svetske rekorde, to su, mislim, opet, nije to sad ovo i sad on uzme ovako i to je sad bilo sporije od svetskog rekorda, ali nije sad samo toka, nego bude normalno promešano, ali desi se da bude onako dosta lako i Cube može dosta da se predvidi, a sad ne znam ja to baš najbolje. I tako da očekujem jedno 11 sekundi single, moguće da nisam u pravu. I kako se zove, average oko, pa ne znam koliko, 16-17 sekundi. To bi bilo super, znači to je to o ovom Cube-u. I da kažem, znači on je dosta brzi onako, ali da napomenem da ovi ball bearingsi ne rade ništa, znači samo klikću ovako. Znači čujete to kao taj klik, to, ali sad to ništa ne radi zato što bukvalno kao da idem po normalno, znači nema nikakav, vidite ima malo neka kao, a sad ja to kad pomeram ja to uopće ne osjećam.
tako da nisu najbolje uradili s time, ali to je jedini skill koji imam, tako da ne mogu da se žalim, pa hajde da pređemo na sljedeći event. Sljedeći event u kojem se takmičim je Square One, i opet ću da imam problem s kamerom ovdje, i koristim kako se zove, X-Men Design Volt Square One, znači običan Volt, bez ičega, bez ikakvih magneta, samo običan, kao što je bio iz kutije, samo podmazan marulubom, i opet ću ga podmazati, i znači ovo je jako dobar Square One, i ima dosta sporije su gornji i donji red su jako spori, dok je slice veoma brz. I single koji očekujem je, znači, bilo bi moguće da dobijem manje od 1 minuta, što bi za mene bilo super. Da, to je mislim da je to ok vreme za Square One, ali nisam siguran, prosječno nekako. Pošto znam da Serbian Cuber slaže za sigurno 20 nešto sekundi, ali sad on je dosta brz. Da, i šta još, znači average 1 minut i 20 da bude, ja sam presrećan. Znam da ja to, mislim, na sljedećem takmičenju koje god to bude bilo, ja ću se potruditi mnogo bolje da budem, ali sad je opet krenula škola, tako da, da. I eto, to je bilo sad za Square One, i sad prelazimo na moj zadnji event. I zaboravio sam da napomenem da za Square One nemam kako se zove, backup main, mislim imam ja, realno, sad ću da vam pokažem. Evo ga. Ali ovo je problematično. Ima bolje corner cut, to i mnogo su brzi ovi, znači pogledajte koliko mogu da uradim s jednim. Znači lagano 180 stepeni ide, leti, znači brzina nije normalna, ali ima ogroman problem sa popovanjem, i ja ću to sad da popravim, ali da. Ajde pređemo na sljedeći event. I sljedeći i zadnji event u kojem se takmičim je Pyraminx. Malo ću zbrzati ovo zato što je video predugačak, mislio sam da će da bude mnogo kraći, ali eto, izgleda ne znam šta znači kratak video. I koristim kao moj main Usual Little Magic Pyraminx. Sasvim ok, nemam da kažem bolje, mislim imam svoj backup main. Evo mi ga, backup main, to je, ja ne znam, stvarno običan Pyraminx. Sa ko zna čime, ima nešto što klikće, ali mislim, i ovdje se malo dvoumim, ali deal breaker je užasni tipovi ovdje koji se previše lako okreću i veoma velika nekontrolisanost, tako da je verovatnije da ću ovaj koristiti, tako da ću da ovo ostavim sa strane, tu. I kako se zove, samo sekund, da. I imamo, znači, Usual Little Magic Pyraminx. Znači ovo mi je najgori event, da kažem. Ne znam da li mi je 4x4 gore, ali ja po sebi mislim da sam veoma loš u ovome, ali se opet takmičim, čisto onako. Single koji hoću je da uspem da dobijem 13 sekundi. A za average 18 je ok. Bukvalno skinuo sam Serbian Cubera skroz. Da, i eto, to je Pyraminx. Znači, evo, tu ostavim.
I to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, da se svidao moj glup humor i znači humora nemam. I da, eto, provalio sam tek sad da mi ovaj zvučnik ovdje, ali nema veze, ajde. I da. Ćao. Molim. Nadam se da ste uživali i doviđenja.